Pa znate, ja sam izgubio opkladu od devojke. Ja kažem, okej. Pa ja sada moram da se našminkam. Da li bi mi mogli to da uradimo? Ja kažem, nema problema. To je samo za ovaj put, tako? Da. Ja kažem, okej, dođite. Taj jedan od njih je došao još pre 5 godina i dan danas je moj stalni klijent. Mi imamo seansu jednom u 10 dana i to izgleda tako što čovek na vrata uđe kao muškarac i vrata se zatvaraju, mi radimo ekstremno dugačke nokte, pedikir sa gel lakovima, znači šljakice, komplet šminka, čovek stavlja periku, oblači haljinu, podvezice, zato što je čovek bezazlen, on sebi ugađa tako što se dobro osjeća u toj ženskoj haljini. Ja njemu priuštim to zadovoljstvo, izvoli, obuci se,